Ova 2014. godina, pre svega proizvođačima kukuruza, ostaće upamćena po nešto većim prinosima po jedinici površine. A veći prinosi su direktna posledica obilnih padavina koje su nas pratile tokom čitave godine. Sa mnom je danas ovde na ovoj parceli i Velibor Marić iz kompanije Pionir, pa ćemo i njega upitati kako bi on ocenio ovu godinu i da su proizvođači Pionirovih hibrida ostali zadovoljni. U uvodu ste lepo rekli da je prinos ove godine, zahvaljujući većoj količini padavina, veći. On bi bio daleko veći da se i agrotehnika ispoštovala u maksimalnom nivou, kao što je preporučivo Pionir. Mi smo naglasak davali svi ove godine na sklopove. Početak proleća je bio malo sušan, pa su se farmeri naši uplašili da će tako da bude cijela godina, pa su malo sejali ređe. Inače, da je taj sklop ispoštovan kako mi pričamo, prinos bi bio sigurno veći za 5 do 10%. No i ovako je super. Svi smo zadovoljni i kompanija Pionir i naši farmeri su zadovoljni. Možda vlage nisu bile onakve kakve su farmeri želeli da budu na nivou 14% kao i recimo prethodnih godina, ali ne treba zaboraviti, sušne godine mogu da budu 14%, ali ove godine 17-18%, ja mislim da mogu da budu zadovoljni sa prinosom i sa ovakvim vlagama, bar što se tiče Pionira. E sad, da li se neki hibrid posebno ovako izdvojio, za kim je vladalo veće interesovanje, sa kojim su ostvareni rekordni prinosi, ili je to bilo manje više karakteristika svih hibrida iz ponude? Pa vidite, mi smo kompanija koja pravi regionalizaciju hibrida, znači ne može svaki hibrid da ide na određeni lokalitet. Mi smo ovde već 15 godina i tačno već znamo gde, šta, koji hibrid može da učini da da svoj maksimalni genetski potencijal. Tako mi ove oglede pravimo, ovo je jedan specifičan ogled iz razloga što je 20. juna postrni ogled. I vidite, ovde imamo hibride od grupe 300 pa do grupe 600 i čak ovaj hibrid iz grupe 600, jedan novi P0865, stigao je na vreme i moće da se pokusi. Znači, imamo hibride, imamo genetiku za svaki region i za svakog proizvođača. Evo ovako, ja bih izdvojio, moju pažnju je privuklo ovde u ovom oglednom polju jedan hibrid, mislim da se zove P9911, ispod kog stoji tabla da je Aqua Max. Pa to je, pretpostavljam, neka novost ili recite nam nešto o njemu. Da, to je jedna nova, da kažemo, genetika s kojom Pionir želi da premosti negativne uticaje spoljne sredine, naročito znači visoki temperatura i manjka padavina u letnjem periodu. Aqua Max hibridi imaju tu mogućnost da u sušnom regionu izvuku prinos, maksimalno znači korenov sistem da izvuče one minimum vlage koji se nalaze u zemljištu i da ostvarimo prinos kakav takav u nekim izuzetno ekstremno lošim godinama. To smo i pokazali pre dve godine i prošle godine i pretprošle godine, a evo recimo ovim godinama koje su bile super vlažne, oni su maksimalni rekorderi u prinosu. Evo, obzirom da se nalazimo blizu početka nove setve vegetacije, pretpostavljam da je Pionir pripremio dovoljne količine deklarisanog kvalitetnog semena svih hibrida. Tako je, seme je već pakovano, izašao je novi katalog koji će da pomogne našem farmeru da odabere najbolje. I uvek u ovakvim emisijama ja pozivam farmere da se jave promoterima, Pionirovim promoterima, jer oni su ključ uspeha svakoga farmera. Iz razloga što svaki promoter, mi imamo nekde oko 40 promotera u celoj Srbiji, svaki promoter zna koji hibrid može gde da se seje. Za ovu godinu smo, pored znači, kataloga semena, pripremili jednu lepu akciju za našeg farmera, kada se odluči za Pionirov hibrid, da taj hibrid može da kupi po povoljnijoj ceni, da kažemo da ima jedan financijski efekat, da mu bude izlišniji, da lakše dođe. E pa recite nam sad nešto, to je baš ovako zanimljiva stvar, evo to akcija. Akcija je jako prosta, znači želimo taj visoki partnerski odnos između promotera i našeg farmera. Tu učestvuje naš partner Delta Agrar, on je naš generalni distributer Pionirovog semena. Osnovna poenta je da kada promoter dođe kod farmera da se dogovore šta će farmer sledeće godine, da seje 2015. godine, oni će napraviti takozvanu preporuku ili zeleni list. Sa tom preporukom farmer će da ode na tačku prodaje, da li je to apoteka, zadruga, i ostvarit će kupovinu Pionira. Da li gotovinom ili na neko odloženo plaćanje, nije bitno, to je već njegova stvar kako će da se dogovori sa tačkom prodaje, i na osnovu tog zelenog lista još nekih papirologije koja je jako prosta, ostvarit će popust. Pa evo, to je ovako jedan sjajan novogodišnji poklon za sve one proizvođače koji odluče ove godine da koriste Pionirovo seme. Tako je. I mislim da, obzirom da su i cene kukuruza dosta niske bile, da će to biti vrlo značajna stavka u proizvodnji sledeće godine. Biće svakako značajno i lepo ste rekli, jedan novogodišnja, da kažemo, čestitka, ta akcija neće trajati do
u nedogled, nego ograničena je količina i zato je pozivam sve farmere koji već znaju šta će da posaju, a ja verujem da ova godina je pokazala da je Pionjerov hibrid broj 1 u izboru na ovim prostranstvima i Vojvodine i Srbije, da što pre pozovu promotera, mnogi već znaju i da se odluče i da izvrše tu kupovinu da bi ostvarili što pre taj finansijski efekat. Efekat, da, da. Tako je.